čovjeka, no mi ima nož. Ima nož, Jakove. Jakiša. Ko si ti? Šta ćeš na tvoje matere, a? Dosta, Jakiša, pusti ga. Pusti ga. Stan, šta ti predlažeš? Pucaj! Ja nemam što je za izgubiti. A ti? Šta sam ja učinio za tebe? Igraš sa ljudskim životima, Ranko! Odakle ti pravo? Ja sam barem sačuvao zdrav razum. Ti si sačuvao zdrav razum? Zatočio si ženu! Proglasio si ju mrtvom! Odakle ti pravo za to? Ma šta pričaš ti? Ubio si ljude na moje oči! Bili su krvavi! Sad se odjednom brineš za moju ženu! Ovo nije rat! Šta je, Gorane?